Jeste bila to pesmica Galvanize, Chemical Brothers, lepo otvaranje večerašnjeg jednočasovnog skoro druženja u emisiji koja se zove Muzička kutija. Rekoh, već imamo goste, pa smo rešili da vas prvo upoznamo sa njima i da tako krenemo priču večerašnju. Evo, vidite ih, tu su, samo ja se pomirim, ono, znaš kako šenkamo se da stanemo nekako svi, trojica, nije mala stvar. Dobro večer, ljudi sa sajta BOR 030. Dobro večer. Dobro večer. Ćao. Pretpostavljam da ih znate, jer viđate ih po gradu. Ovo jeste veliki grad, preko 2 miliona stanovnika, ali eto, desi se da ih vidite u autobusu, minibusu, gde već, ili jednostavno na ulici u nekom lokalu i slično. A možda ih znate iz škole, ja ih na primjer znam iz škole, smo tu negde godište, kad bismo se šalili. Mikrofon ćeš morati da držiš, a da ne čačkaš. To je bitno. Prošlo je godinu dana. Od onog prvog viđenja, predstavljanja, ja vas znam malo duže, ali od one prve priče, kad smo krenuli da razgledamo kako ćemo, šta ćete vi, gde ćemo mi da pomognemo, gde ćete vi nama da pomognete i sve to, pa smo se lepo družili prošle godine. Od tad do sad šta se promenilo, šta ste uradili, mislim ja znam, ali ne znaju ljudi možda, pa ne bi bilo loše da čuju da i u ovom gradu postoje ljudi koji nešto rade na internetu. Da, od tih godinu dana, od tog našeg prvog susreta za ovih godinu dana desilo se mnogo toga. Eto, novi server, novi dizajn, tako novi sadržaj, nova ekipa, dosta toga novog. Je se puno promenilo kad je ekipa u pitanju? Ne, to su samo sitne neke kadrovske promene, uglavnom ljudi koji su bili malo manje zainteresovani da rade, oni su otišli, oni koji su bili više, oni su došli. Ono što mene interesuje, što je vezano, a što je čini mi se i aktualno i dana, to je promena servera, tako? Da, prešli smo na novi server, sajt trenutno, znači u ovom trenutku nije dostupan, ali bit će već sutra, preko sutra, bit će dostupan. To je znači jedna stvar, novi server, nove mogućnosti, bit će tu dosta toga, znači bit će na sajtu će ljudi biti obavešteni. Jer su mogućnosti jedini razlog za prelazak? U suštini da, jer dobijemo veći prostor, samim tim i više mogućnosti ćemo imati na raspolaganju, to je otprilike to. Ono što ja znam, to je da pratite i bukvalno sve događaje. Od onih, jedino je politika izostala, to ste rešili od prvog dana. Politiku nikako nećemo da pratimo. Ne postoji na ovom sajtu, valjda se zato ne zanimljuju političarima i samim tim slabo dolazi do financija. Pa dobro, ako je to u pitanju, bolje da ne budemo zanimljivi. Dobre. Dakle, bavite se nekim stvarima koje su, čini mi se, bitne svima onima koji ne žive u gradu, svima onima koji žive u gradu i onima koji su nekada živjeli u gradu, da. Mislim, teme su jako simpatične, čak imate i forum koji je jako posjećen, to moram da pohvalim ljude. Da, forum, onda, pa da, sekcija koja je posvećena dijaspori, onda sekcija koja se posvećena... Primetio sam da dosta ljudi baš iz inostranstva piše. Dosta, da, mi smo stvarno zadovoljni ljudima iz inostranstva koji redovno šalju e-mailove, tako da ima ih dosta. Niste jedini sajt o našem gradu, ali čini mi se najredovniji ste kad je update-ovanje vesti u pitanju i događaja. Kako postižete to obzirom da ne radite samo to? Da se vi bavite još nekim drugim stvarima od kojih ćete možda sutra preksutra i da živite onako ozbiljno? Pa dobro, trudimo se po nekom onako našem pravilu da bar 2 puta nedeljno ažuriramo znači informacije na sajtu, pratimo šta se dešava po gradu, šaljamo znači našu ekipu, izveštavamo. To je otprilike glavna fora oko interneta je da što se više sajt ažurira, što se više informacija stavlja, to je posjećenija stranica i ja mogu da kažem znači da je nama otprilike mesečna poseta oko 6000, toliko nijedan borski sajt do sada u globalu znači ukupno nije napravio, ne samo u mesečnom nivou nego uopšte i mi smo zadovoljni. Da. Recite mi koji su planovi obzirom da se to mnogo promenilo od one prve priče, kažemo pre godinu dana, a tada su vam planovi bili otprilike ovi koje ste ostvarili za tih godinu dana. Šta je ono što je sad zanimljivo i šta vam je sad u glavi i šta treba ostvariti za narednih godinu dana? Pa ovako, uglavnom to što smo radili do sada, još ažurnije, još bolje da pratimo ta aktualne dešavanja u gradu, onda neka komercijalizacija sajta ako je ikako moguće, znači više sponzora. Kako sad stojite sa sponsorima? Obzirom da je to jako teško očigledno u ovom gradu. Pa recimo isto kao i pre godinu dana. Znači ništa se tu nije promenilo. Odradili smo ovaj oficijalni deo
priče o sajtu Born 030, dakle www.born030.net. Sad ćemo malo da pustimo muziku, a nakon toga idemo na neku manje ovako uštagljenu priču, pa ćemo malo da pričamo i o muzici i o nekim stvarima koji se dešavaju u gradu, a koji su, eto, i bitni za vas i pa možda čak i nisu. Ova devojka, koju ćete sada vidjeti na ekranu, a vidjet će i gledalci, je najbolja trenutno u Americi, nećete verovati, zove se Ameri i ovo je njen prvi single koji se zove One Thing. Inače, postoji verzija sa Eve, ali vi ćete odgledati onu prvu verziju, dakle onu osnovnu verziju, pa pretpostavljam da ćete biti zadovoljni obzirom da na toj prvoj verziji možete više puta i duže da gledate nju. A to je, pored njenog glasa, boga mi najinteresantnije. Ajde vidimo, Ameri i One Thing. Jeste bilo ovo Ameri i pesmica One Thing, čini mi se pravi odgovor za rasiste u svetu. Majka Koreanka, otac Crnac i pogledajte, ništa bolje ne može da ispadne. Mislim, ja ne znam da je moglo bolje. Sad, ako vi znate neku varijantu koja je bolja, razmislite dobro, pa ćete mi kažete posle, pred kraj. Mogu da mi kažem, mogu. Podsjećemo i Maraju da gledamo, pre toga ćemo da nastavimo priču sa momcima. Kako stignete da radite sve to, obzirom kažem da imate neke svoje priče, ti studiraš, gospodin sa lepim kačketom studira i radi. Mislim, čudo neviđeno. Svašta radim. Svašta radi. Radi i po kućama, nećete verovati. Da. Eto, bio sam pravo. Kako stižete sve to da odradite i da sajt izgleda onako kako izgleda? U suštini stižemo, nije to nešto toliko vremena, znači 2 sata dnevno odvojiti za tako nešto je sasvim dovoljno. To je samo neki kontinuitet u radu i može se postići bez problema, znači. Da, ali koliko puta sam vas video da otrčite do nekog događaja, oslikate tamo i već ujutru kad se vratim sa tog događaja obavezno bude slike. Pa dobro. To je jako brzo, mnogi ljudi imaju problema. Da, zato smo i najposjećeniji. To je dobro odgovor. U suštini ovo je prvi put da se kod nas nešto tako radi, da događaj, znači prvi put da događaj iz grada idu na internet. Da, bukvalno novinarski određen. Da, nikad to do sad nišlo i izuzetno mali broj gradova može da se pohvali time. Znači jedino Niš, Zaječar i možda Beograd sigurno da imaju takvu vrstu informacija, znači odmah na internetu. I to je u suštini taj elektronski medij koji mi pokušavamo da proguramo ovde, da pokažemo ljudima da je internet stvarno jedna izuzetna stvar i evo na primjer razlika u odnosu na televiziju, vest prođe na televiziji, vi morate da čekate određeni vremenski period kad je ponovo vest. Da, a na internetu je u svakom trenutku dostupna informacija. Da, koju ti hoćeš. Da. I ne možeš da čekaš. Odlično, ono što je takođe meni tehnološki jako bitno, možete da se vidite i na mobilnim telefonima. Dakle, ono što mnoge ozbiljne kuće kada je u pitanju internet nemaju, ovi momci su uspeli da naprave, imaju web sajt i to funkcioniše, boga mi, besprekorno. Imate simpatične slike, ako hoćete da poskidate za vaš telefon slike našeg grada i okoline, ja sam poskidao par sličica, baš je onako fino. Možemo da promenimo još jednom adresu, da sve koji ne znaju, nova adresa web sajta je wap.born030.net. Može se i preko stare adrese pristupiti, znači www.born030.net/wap i to je to, znači sve mobilne telefonije. Jako simpatičan sajt, kažem, i na čak i bolje odrađen nego neke, kažem, kuće koje se ne bave samo internetom, već i neke banke koje imaju takvu vrstu internet prezentacije, vi ste tu daleko bolje. Šta ste odlučili šta će biti kad je promenjen server, hoće li tu doći do promene nekog dizajna ili nešto, ili za početak vraćate tako pa ćete... Za sada biće tako kako je do sada bilo, s tim što će informacije sad malo drugačije ići mnogo brže, mnogo kvalitetnije, tako da... Koliko otprilike treba da, na primjer, ti napraviš vest, obzirom da tebe češće viđam po gradu, mladi gospodin do mene, inače u Beogradu, pa on šalje informacije iz Beograda, iz prestonice, da. Koliko tebi treba vremena da, na primjer, uslikaš nešto u 9, ukoliko to može najranije da se pojavi na internetu, da bude kvalitetna slika? Najranije može u 10. Eto. Dakle, koliko puta sam samo uspeo da vidim to tako, mislim, i sam znaš. Reci mi, kada su u pitanju slike,
što su, čini mi se, najbitnije stvari na sajtovima, pogotovo kada su gradski sajtovi, da kažem tako. Kada su u pitanju, da, fotogalerije su najposjećeniji deo sajta, tako da... Jel to updateujete često ili to jednostavno imate ono... Pa za razliku od drugih sajtova mi updateujemo, znači, naše slike. Eto, imate i to. Meni je to najzanimljivije. Slike su mi ono, ja to skidam svaki dan do podne. Sad ćemo još malo da se odmorimo uz muziku. Ono što je takođe jako bitno, ovim ću da obradujem jednog od ove dvojice. Čestitam svim navijačima Crvene zvezde na dobroj pobedi od 3-1 u gostima. Inter iz Zaprešića je prso kako i treba da prsne. Sve one tenzije koje su se digle oko toga, oko navijača Crvene zvezde u Zagrebu, predgrađe je Zaprešić, su bile bez veze i videli ste sami da Zvezda sjajno igra protiv tog tima i pokazale kako ume. A mi se vraćamo na muziku. Mariah, rekli smo, We Belong Together, simpatična pesmica koja je bila čak mesto broj 1 na Billboard. Još uvijek nismo odlučili ko će da drži mikrofon, ali u toku je emisija, pa ćemo negdje do pred kraj sigurno da znamo ko će... Onako veće ćemo dok traje neki od spotova. Rekoh već, večeras ćete imati priliku da vidite kako je snima spot Vlade Georgijeva Nisam ljubomoran i gledat ćete spot pred sam kraj emisije. Imaćete tu čast da vas večeras ovi momci nagrade simpatičnim kačketima. Jedan ima simpatični gospodin sa kačketom. Da, i toliki kačketi su strah. Ovo su baš ekstra modeli. Modeli za 2006. Jeste. Imaju anatomski oblik i otpor vazduha je najmanji. Evo, imate baš priliku da vidite. Dakle, otpor vazduha je izuzetno mali. Ako, na primjer, plivate, vozite biciklu, vozite motor ili, ne znam šta bi smo, ronite. Eto, možete i da ronite ovim kačketom, neće biti problema. Eto, fino, zaista fino. Momci, nismo rekli hoće li se na tom sajtu pojaviti neka tehnološka novina. Mene pitate, sasvim dovoljno i ovo. Ovaj VAP mi je super, ali hoće li moći da se odgleda neki klip, da se osluša neka radio emisija, ono što otprilike je sam vrh kada su internet prezentacije u svetu. Hoće li to skoro moći da U suštini, audio zapis, video zapis može bez problema da se stavlja na sajt. Imamo u planu tako nešto da stavimo, uopšte nije problem. Tu je jedini problem onoga ko posećuje sajt kad to bude prebacivo u svoj kompjuter. Naše veze su dosta spore. Audio zapis može da se skida bez problema, već videoklipovi su malo veći i to bi zahtevalo nekih možda sat vremena da bi se taj materijal skinuo. Sad moći ćemo sigurno nešto da stavimo, nešto, na primjer, snimimo grad ili tako nešto, što nije problem i moći će da se skine bez problema. Što se radio stanice tiče, nije ni to problem da se odradi, samo... Su opet te veze problem. Da, u suštini za radio i nije problem veza, to je više problem što neki računar mora da bude uključen non stop i da non stop emituje tu radio emisiju. Šta je onda to što možemo da očekujemo, a da bude tako ultramoderno, jer prosto ste nas navikli u ovih godinu dana da budete prvi u svemu, pa neka to ostane iznenađenje. Pa tako da u narednih, za sledeću emisiju imamo da prezentujemo još drugo. A koji su događaji koje ćete propratiti, a koji su već najavljeni, za koje već imate... Ovo što se dešava trenutno u gradu, znači Borsko kulturno leto, sportsko leto Borsko, tako da to je uglavnom što ćemo da pratimo. Od sporta pratite to što sam video, to su rukometašci, odbojkašice koji sjajno igraju i koji zaista vredi pratiti, oni zaista devojke daju sve od sebe i vredi pohvaliti te devojke kad god možete i gde god možete. U stvari oni sami sebe vrlo dobro pohvale kad odu negde sa strane i ošišaju neki drugi tim, ali nije loše da se u svetu zna za njih. Da, apsolutno, znači odbojkašice, rukometašice, onda... Muški sportovi, nažalost, jako smo slabi, ne znam šta je sa muškarcima. Do sad smo pratili košarku, ali jako su... Najpopularnije pivo ispred prodavnice. Kad bude uvedena ta olimpijska disciplina, mi ćemo biti vjerovatno u samom vrhu, ali do tada ništa od naših sporta, bar kada su muškarci u pitanju. Princeza Istoka je bila prošle godine jako interesantna.